Ne. Izgleda da je Mirinda rekla da ja moram da radim sklek. Ovako, ja sam komentator ovih današnjih sklekova na Trgu Republike i imamo Kristinu Đukić. Bravo, bravo! Kreći. 10 sklekova, ajde. 1, ma vidi. Mission failed. We'll get them next time. 1, 2. Čekaj, zaista. Što se zacrvenela, molim te. Ja mislim da je ovo najveće fizičke aktivnosti koje ona imala u proteklih... Pa mislim... Ajmo. Ok, sljedeći challenge je da zagrlimo neku random devojku. Ajde da vidimo, Mirinda, šta će da kaže. A hoćeš ti sada vrtiš? Ajde. Da, kod tebe! A namestila si? Ma da, ja to mojim super moćima, vrati. Ali namestila? Evo, ne mogu. Evo, 3, 4, sad. Ne mogu, Ajde. Ćao, izvini, imam izazov da zagrlim neku devojku, jel mogu vas da... Hvala ti. Izvini. Hvala.